XU Sećanja, treći deo, Majstor i Margarita. Elena i ja smo izašli na večeru. Sedeli smo u nekom finom, ne skupom restoranu. Večerali i razgovarali. U stvari, Elena je pričala kao navijena i pitala me je sve i svašta. Uglavnom, poznajem li tog i tog, ili šta mislim o njemu ili njoj. Pijuckao sam vino i dosta sam se smejao. Usled dejstva alkohola tog dana nisam više bio u stanju da ni jedno pitanje shvatim ozbiljno, niti da se upustim u neki duboko umni razgovor. Posebno što sa njene strane nisu ni dolazila takva pitanja. Napravila je izuzetak samo kada me je pitala šta volim da čitam. Odgovorio sam da volim da čitam svašta, ali da u posljednje vreme čitam Baudelaira i Rimbaуда. Sledio je zaključak da sigurno zbog toga skoro uvek oblačim nešto crno. Da sam u crnom, uopšte. Složio sam se da je zaista moguće da je zbog toga, i jeste bilo zbog toga, i dodao da godinama unazad postavljam sebi jedno te isto pitanje. Zašto sve što živi na planeti mora da umre i da li je taj trenutak poslednja tačka? Pitala me da li verujem u Boga. Odgovorio sam kontra pitanjem, to jest da li ona veruje u Boga. Rekla je da veruje i da sigurno ima nešto što vlada univerzumom i da je prema tome naša sudbina time unapred određena. Nisam bio zadovoljan odgovorom. Elena, rekao sam joj, ja ne znam još uvek u što verujem. Čitao sam Crowleya, Castanedu, Crni sabat, čitao sam malo budističke filozofije, razmišljao sam o reinkarnaciji, pokušao da nešto od svega toga razumem. U našoj crkvi nikad nisam bio. Jednom doduše, kada me je kao malog baka vodila, pa smo tom prilikom, sećam se, nešto šetali oko crkve. Kasnije sam na početku 5. razreda osnovne škole počeo da plačem. Razumeš, da plačem svaki dan, po čitav dan. Zatvarao sam se u svoju sobu i puno sam čitao. Svako veče sam klečao ispred nekog katoličkog ženskog manastira iznad moje ulice i tu sam se u senci krstio. Ne znam otkuda to, da se krstim, pa mislim da sam se krstio jednostavno zbog toga što sam kao beba kršten. I zato što sam video da se ljudi možda u neprilici krste. Ne znam ni to. Roditeljima nisam govorio ništa o tome što me muči i jednostavno sam čekao da prođe. Potrajalo je pola godine i to je to. Prošlo je. Posle toga sam upisao kung fu. Trenirao sam vredno i danas imam plavi pojas. Nisam dogurao do crnog. Škola je bila primorana da se zatvori zbog nedostatka učenika, a ja nisam odlučio da se prebacim u drugu. Do 8. razreda me osim knjiga, beletristike, raznih romana, posebno iz kolekcije Plava ptica i filmova, koje sam gledao po 2-3 dnevno, ništa drugo nije interesovalo. Ovo pitanje smrti se naglo vratilo u prvoj godini srednje i imao sam veliku potrebu da napišem pesmu. Prvu pesmu koja nije bila školski zadatak. Pesma se zvala Smrt. Bilo bi lepo da sam sačuvao te ranije pesme, pošto i danas pišem, ali više ništa ne bacam. U svakom slučaju, tada je došao pod ruku Crowley i odmah zatim za njim sve ostalo. Ja ne znam puno. Bog, siguran sam, postoji, Elena. Iskreno, nemam ideju kako bih tu reč objasnio. Ali sigurno ne kao sudbinsku predodređenost, niti kao višu silu.
Jednostavno, time odgovori ne zadovoljavaju nikako. Šta i kako je, za sada nemam pojma. Odgovorio sam ozbiljno, ali sa osmehom. Meni su pričali da si pomalo mračan i sada vidim, ali ko još zna sve o tome i zašto bi te to mučilo? Elena se malo uzbiljila. Smejem se čitav dan, Elena, vidiš to, ja možda jesam pomalo sujetan, gord, kako hoćeš i možda tako delujem na okolinu i nemam pojma kako si već opisala, ali veruj mi, radostan sam jako i volim život. Možda baš zato što ga volim, postavljam sebi neka pitanja koja se ne tiču samo našeg plivanja iz dana u dan, kako da ti kažem. Eto, ta pitanja o čoveku, o duhu, duši ako hoćeš, ne znam, zaista ne znam, kažem ti. Si čitala Majstora i Margaritu? Da, zašto pitaš? Pa šta ti misliš, postoji li đavo, satana? Jel postoji on, šta misliš o tome? Bre, nasmejala se Elena. Pa ja jesam pročitala i super je knjiga, zanimljiva mislim, ali sada đavo, satana, nemam pojma. Ona se zakikota kao blesava, njoj je trebalo malo alkohola, a vino je bilo jako. Dobro, ništa više o mračnim temama, gospođice. Podigao sam čašu i mi nazdravi smo našem prvom danu u velikoj svetskoj prestonici. Napolju je bilo divno, vedra noć. Video sam poznati londonski crni taksi, oduvek sam želeo da sednem u taj automobil. Ne zbog automobila kao automobila, već da budem mušterija crnog taksija. Brzo smo stigli kući, istuširao sam se i zaspao pre nego što mi je glava dodirnula jastuk.